Lazar Nikolić, predsednik Skupštine opštine Gornji Milanovac, kaže da je zadovoljan radom i saradnjom svih činilaca u lokalnom parlamentu i smatra da se podela u opoziciji nije odrazila na njegov rad. Mislim da je u prethodna 4 meseca Skupština ostvarila svoj pun kapacitet u smislu rada, jer je bilo zaista dosta rasprave, pitanja opozicija, odgovora vlasti i mislim da sam situacija je prilično konstruktivna bila i dobar je odnos taj koji je uspostavljen ovde u radu i odnosu između vlasti i opozicije. Vlast je dobro branila svoje pozicije i nastavlja se dobar rad vladajuće većine Socijalističke partije Srbije i Srpske napredne stranke, tako da mi nastavljamo isto, ovo dobro funkcioniše još od 2017. godine, tako da nadamo se da će tako biti i u buduće. Ovom prilikom želim da čestitam svima novogodišnje i božićne praznike i dobro zdravlje u narednoj godini. Dejan Kovačević, predsednik opštine Gornji Milanovac, osvrnuo se na aktuelnu temu zagađenosti vazduha i istakao da na području opštine ne postoji razlog za brigu, ali i da je neophodno da svaki građanin da svoj doprinos očuvanju kako vazduha, tako i ostalih segmenata zaštite životne sredine. Činjenica je da postoje neke stvari koje mi moramo promeniti oko sebe. Prvenstveno, lokalna samouprava i opština Gornji Milanovac mora da promeni energent kojim se greje 1200 stanova ovde u Gornjem Milanovcu i da počne da pođe od sebe, pa onda da krenemo ka individualnim potrošačima, da pokušamo da i kod njih, kako se zove, promenimo svest i da im pomognemo u suštini promene energenta. Ali kad pričamo o samoj aplikaciji, znači potpuno, ja sam malo prije na Skupštini rekao, to je potpuno onako jedna tendenciozna priča koja je usmerena isključivo protiv vlasti. To nema veze sa zagađenjem. I ako vi sami uzmete tu aplikaciju i vidite da jedan dan pokazuje da je Čačak najzagađeniji grad na svetu, vi možda shvatite da neko kaže da je najzagađeniji grad na svetu, pa sutradan vam izađe da je Milanovac najzagađeniji u Srbiji, a Čačak na 5. mestu. Pa onda sledeći dan vam izađe Valjevo, pa Beograd i tako dalje. Svaka lokalna samouprava jedan dan je najzagađenija, da li na svetu, da li u Srbiji. Po meni je to tendenciozna jedna priča koja verovatno samo služi u političke svrhe i ničemu drugom. Kao što vi sami znate, ovde u Gornjem Milanovcu, mi smo parama koje smo dobili od Evropske unije, od Republike Srbije, napravili merna mesta, oni su rekli, stručnici su rekli gde ta merna mesta treba da stoje. Očitamo podatke svakoga dana i referentni, prosečni referentni podaci na nivou meseca kažu da smo mi nekad i do 10 puta ispod granice dozvoljenih tih čestica u vazduhu. Ja iskreno da vam kažem, nemam kome drugo da verujem nego tim zvaničnim podacima. Ali mi kažemo, mi nećemo stati na tome. Mi ćemo i dalje ulagati u to, u prevenciju, da bude nam još čistiji vazduh ovde. Pa ćemo tako praviti kotlarnicu na biomasu i na gaz koja će isključiti 2 velike kotlarnice na mazut, gde ćemo svakako dobiti na kvalitetu vazduha, pa ćemo onda uz pomoć subvencija koje inače smo počeli da radimo i stambenim zajednicama, da pokušamo da i na taj način smanjimo emisiju štetnih gasova. Sama energetska efikasnost to podrazumeva. Kovačević je istakao da je ove godine lokalna samouprava opredelila sredstva koja su utrošena za ulaganje u stambene zajednice, gde je od 12 prijavljenih čak 11 ostvarilo pravo na ovaj vid subvencije. Samim tim, ove zgrade će u narednom periodu koristiti manje energije za grejanje ili su prešle na neki drugi energent. Kroz subvencije lokalne samouprave stvara se mogućnost smanjenja zagađenja, a to će biti i jedan od prioriteta u budućnosti, zaključio je predsednik opštine. Podsećamo, današnja 5. sednica Skupštine opštine Gornji Milanovac ujedno je i poslednja u 2020. godini, a usvojene su sve tačke dnevnog reda. Na prethodnom zasedanju usvojena je i odluka o budžetu opštine Gornji Milanovac za 2021. godinu.